Jeste ljudi, dobrodošli u novim video na mom YouTube kanalu. Ja sam Montana Balkan, valjda znate ko sam. I danas mali klipić radimo da vas obavijestim šta ima novo kod mene, šta se radi novo na kanal i koje će projekte biti na kanalu. Počinemo prvim ljudi. Danas, baš kad video ovaj izbacivam, izlazi na Steamu Cum, najnovija igrica preživljavanje. I tu ću sebi uzeti, uzeo sam sebi, samo čekam. I petak ćemo je streamovati ja i moj rođak i još neko na mom drugom streaming kanalu, znači Spontana Balkan. Znači, ovaj link od tog kanala je kod mene u opisu i na kanalu, ono na desnoj strani. Znači, subscribe me i zvonce da vidite kad budem live, kad budem to igrao. A i bit će i na ovom kanalu klipove, iseću od live streama, bit će eksterne one klipove od te igrice Cum. Znači, to je najhajpovana igrica sad preživljavanja, toga će biti ljudi. To mi je prvi projektak na moj kanal. Drugi projektak, počeo sam danas da pravim serijal Dead Rising 4, preživljavanje, a kod zombija i to, od toga će biti, znači, svaki dan po jedan klipić, tu ću izbacit, jedan sam već izbacio, napisite šta mogu da popravim, šta ne, šta hoćete da vidite tu komentare. I treći video će biti svaki dan, bit ćemo, to će biti uvijek, jel, neki igrica od, nemam pojma, Simpsona, One Piece, jel, od PUBG Mobile, od normalnog PUBG-a, Counter Strike, jel, nemam pojma. Ja, i live streamove ćemo raditi na onom drugom kanalu, na Spontana Balkan, link je, znate, rekao sam dže, tako što na ovom ne mogu za mjesec, dva, čim bude moglo, raču na ovim. I zato subscribe se i kad budem na onim live, da vidite kad budem live igru, znači. Ali skoro, možda ćemo sad najviše igrati s Cum, ovu preživljavanje igrice, ona je za mene najbolja, gledao sam ko drugi je i tu ćemo igrati u live, znači. I tak što ima drugo kod mene još novo, znači, vidite, jedan je postavio pitanje u Q&A kad ću se brijat, nisam još se obrio, vidite, hoću da vidim kak mi izgleda malo veća brada, pošto imao sam davno uzimu malo veću bradu, a da opet da vidim da narastem, da vidim kak izgledam sa bradom, da li malo starije izgledam, pošto bez brade izgleda možda ljepše, možda i ne znam, ali sad na kamer ne izgleda tak dobro, ali izgledam stari malo sa bradom, ne znam. Vidit ćemo kako bude izgledalo ja i nemam pojma. Još mi je žao puno što ne mogu da live radim na ovom kanalu. Puno mi smeta, znači, hati malo, ali proće vrijeme. Radim na ovom kanalu da budu stalno klipovi, neke projekte i na drugim live streamove. I borim se, jebga, borim se ljudi. I šta sad radim, ništa, danas sam snimio za vas jedan klipić, sad čekam da izađe na Steam ova igrica, da je kupim i da je skinem, i onda još čekam dok mogu da upalim live, znači sutra moram neke obaveze napolj da uradim u gradi, petak, od petak će biti onda svaki dan, i možda i cijeli dan, live-ovi na onom kanalu, zato subajte me, link je u opisu, i ljudi, tu sam, živ sam, htio sam sam da se javim kod vas. Znači, bit će dosta, nemojte me zaboraviti, ni slučajno. I vidimo se u drugim video, jel, u live streamu od mene, ljudi. Hvala za gledanje. Ćao, ljudi. Pozdrav. Pratite me na Instagramu i na Facebooku kad nešto izbacim odmah da znate da imate informacije. I vidimo se. Peace. Check it out. Ćao. Pozdrav.